U pripremi je i jedan mobil, kao što ste čuli od gradonačelnika, jedan mobilni autobus koji će biti po određenoj šemi raspoređen svakoga dana na drugoj lokaciji. Mislim da ćemo krenuti sa studentskim centrom, pa onda neka frekventnija mesta pokrivati po unapred utvrđenom planu i programu. Takođe imamo u planu da za desetak dana krenemo sa takođe brendiranim vozilima i našim obučenim ekipama i vakcinaciju po mesnim zajednicama, takođe po ranije utvrđenom planu i programu. Naravno, to nije sve ono što planiramo u narednom periodu, jer naša želja je da prevaziđemo i ono što smo sami sebi zadali i da vakcinišemo i pre 45 dana dovoljan broj građana da stegnemo kolektivni imunitet i da počnemo napokon da živimo slobodno.